Kada želi neko da pomogne, onda se nađe način. Ali jeste, ja da razumem sve one koji su tamo u stanovima da gube strpljenje, ali konačno ja mislim da sam baš u ovom studiju pre otprilike 8 meseci rekao da se vidi svetlost na kraju tunela. Upravo u sredu u 11 sati potpisujem ugovor sa direktorom Republičke direkcije za imovinu o prenosu vlasništva. Dakle, konačno će ovo naselje Čerenac i svi ti objekti i zemljište pod objektima preći u vlasništvo grada. Uslov je da, što se tiče Republičke direkcije za imovinu, da svi ti stanovi budu javne namene. U ovom konkretnom slučaju bit će to socijalno stanovanje. Dakle, neće moći da se otuđe ti stanovi, ali to je preduslov i taj ugovor je preduslov da konačno mi sklopimo ugovor sa elektrodistribucijom i da može da se pušti struje. Ono što je dobro, to je da su naše službe u prethodnom periodu našle građevinsku dozvolu u istorijski arhiv. Dakle, svi ti objekti su građeni sa građevinskom dozvolom. Već je poslata ekipa koja je dobijena na tenderu da ispita sve instalacije i trafo stanicu i oni to rade. Tako da u narednom periodu čekam izveštaj s njihove strane da li je potrebno i koliko je potrebno dodatnih sredstava da se sve to osposobi. Ali ono što je najbitnije od svega toga, to je da smo rešili što se tiče imovine i našli pravni osnov. Znate da smo mi u prethodnom periodu pustili vodu i da smo što se toga tiče našli jedan pravni osnov i poziva Ženevske konvencije da svako domaćinstvo u 21. veku mora da ima zdravu pijaću vodu i na osnovu toga smo na Skupštini doneli odluku da se priključe ovi objekti na vodovodnu mrežu. I sada nakon toga je naše pravobranilaštvo rešilo taj Gordijev čvor i taj dugotrajni sudski postupak između Junka i Junkostana, te zadruge, i tako da smo uspeli da to pre svega najpred na početku prebacimo na Republiku Srbiju, a potom sada u sredu biće prebačeno na grad Vranje. Time se što se toga tiče i što se tiče imovinsko-pravnih odnosa rešava problem i sve ostalo je sada nadogradnja, puštanje struje, potom upućivanje javnog poziva da svi ti koji su tamo legalno zaključe ugovore sa gradom o zakupu tih stanova.